koliko je važno studirati neku granu umetnosti, to je naša jedna od naših tema ovog jutra, i kolika je potreba uopšte za umetnošću, drugim rečima, da li od umetnosti može da se živi? Kako teško pitanje za kraj, na kraju ovoga niza. I ovo teško pitanje mi smo postavili mladim ljudima koji su najbolji od najboljih na kraju ispitne godine. Oni imaju entuzijazam i želju da se umetnošću bave u našoj sredini. Jedan od retkih fakulteta koji omogućava studentima da rade za vreme studija i da imaju zanat u rukama nakon studiranja je Akademija umetnosti u Beogradu. Kako se školuju budući reditelji, montažeri, snimatelji i producenti koji jednog dana žele da rade na televiziji i filmu i koliko im znači znanje koje stiču za vreme studija. Bitnija stvar kod umetničkog fakulteta je što u stvari dobijemo umetničko znanje, dobijemo znanje koje je jednostavno intelektualno i koje ne može niko da nam pokaže, već možemo jednostavno godinama rada i sa dobrim profesorima dobiti. Iako je završio studije prošle godine, glumac Ljubomir Bulajić, publici poznat po ulozi u TV seriji Šešir profesora Koste Vujića, vratio se na studije da pomaže i učestvuje u studentskim filmovima mlađih kolega. Smatram da je jako važno da ljudi počnu da rade dok su još na akademiji. Meni, hvala Bogu, imao sam profesorku koja je bila vrlo raspoložena da nas pusti da radimo, tako da sam ja krenuo da radim još od prve nedelje, prve godine studija, tako da, eto, mogu da kažem da mi je to dosta značilo. Fali nam dobrih televizijskih producenata i savjetujem mladim ljudima da se posvete te produkciji ukoliko zaista vole televiziju kao mediji, jer to je zaista jedna kreativna oblast i na Akademiji umetnosti se zaista uči kako se postaje profesionalac i kako se svoji potencijali, talent i opšte kreativni aspekti svog bića odražavaju na profesionalizam. Iako je završila tek treću godinu studija, Sara Marković je radila već na tri dugometražna filma Skidanje, Odumiranje i Mali Budo kao sekretarica režije ili drugi asistent režije. Ovaj fakultet je meni dao pre svega neko osnovno znanje i poznanstvo sa ljudima. Mislim da je to ono što je najbitnije i to će reći svakako je u poslu. Kontakti sa ljudima sa kojima ćemo sutra raditi su od prioriteta. Najviše sam se obazirao ka tome da radim, da sarađujem sa svojim kolegama na klasi, to iako sam imao neke prilike da radim i na televiziji. Snimanje ambicioznog ispitnog filma Davida Petrovića bilo je zakazano za 16. maj, ali on živi u Obrenovcu. S obzirom da je još uvek kod prijatelja u Beogradu, nada se da će svoj ispitni film snimiti na jesen. Razlika ako studirate, ne znam, film i ne studirate, u tome što, barem sam ja primetio, jeste što ćete mnogo do nekih rješenja brže stići. Znači to, na primjer, što biste radili, kada biste radili sami 3 godine, ovde možete da završite za godinu dana, jer uz pomoć savjeta profesora i nekih drugih stvari, oni vam pokažu stvari prečice, znači kako doći do nekih rješenja na filmu. Ovi mladi ljudi treba da ohrabre sve one koji žele da se bave umetnošću, a misle da od toga neće moći da žive. Za kulturni razvoj naše sredine vrlo je važno da mladi znaju da treba da veruju sebe i slede svoje snove.